dodeljujemo gimnaziji Žarko Zrenjanin Vrbas, direktor Tatjana Kandić. Gimnazija Žarko Zrenjanin osnovana je davne 1809. godine i jedna je od tri najstarije škole ovog tipa u našoj zemlji. Tokom dva veka postojanja doživljavala je mnogobrojne transformacije i pratila sudbinu sredine koje pripada, a danas slovi za elitnu instituciju koja, insistirajući na kvalitetnim i bezbednim uslovima, obrazuje mlade i uspešne ljude, prepoznatljive po kreativnosti, toleranciji i drugarstvu. Ova škola do sada je iznedrila nekoliko akademika, preko 50 doktora nauka i preko 100 magistara. Osim toga, škola je iznedrila i čitavu plejadu uspešnih kulturnih i javnih radnika, lekara, profesora i uspešnih privrednika, zbog čega joj je sa pravom i pristaje naziv Mala Sorbona. Uz iskrene čestitke za više od 600 učenika i oko 60 nastavnika, na postolju za nagrađene je bila profesorica Tatjana Kažić, direktorka Vrbaške gimnazije sa zasluženim priznanjem.